Dobroveče, drage Kragujevčanke, dragi Kragujevčani. Pozdravljam vas u ime predsedništva Demokratske stranke, svih mojih prijatelja koji danas sa pažnjom prate ovo što se dešava u Kragujevcu, početak kampanje za pobedničku listu Zajedno za Kragujevac. Ono što je vidljivo, to je jedna sjajna atmosfera i velika energija. I to pokazuje da je sasvim osnovano što smo ovu našu listu nazvali pobednička lista. Ja verujem da ćemo upravo na ovom talasu ove energije i ove snage koju danas u ovoj sali osjećam i imam zadovoljstvo da s vama delim do aprila meseca ili kad već budu lokalni izbori, uspeti da ne samo ubedimo sve građane Kragujevca da je ovo pobednička lista, nego da ćemo imati priliku i da slavimo pobedu. Mi danas u Srbiji živimo dve stvarnosti. Jedna je stvarnost koju nam crta i slika vlada u svojim medijima. To je stvarnost u kojoj je sve ružičasto. To je stvarnost u kojoj smo pobedili nezaposlenost, jer nezaposlenost je sve manja, ali ne vidimo da zaposlenost raste. Ni statistički, ni stvarno. To je virtuelna stvarnost u kojoj vlada kaže mi smo pobedili u dijalogu sa Prištinom. A da smo slučajno mi zaključili sporazume koji su oni zaključili, onda bi nam rekli da smo izdali Srbiju. To je vlada koja nam prikazuje stvarnost u kojoj se živi sve bolje i bolje, a u realnosti ono što vidimo to je da su nam plate sve manje i manje, a penzije koje smo sticali decenijama, radom, stekli određena prava, su takođe sve manje i manje, bez ikakve namere da se one zapravo nadoknade. Govori nam se o tome da veliki broj investitora jedva čeka da dođe u Srbiju, a nikad nije bilo manje investicija za poslednjih 15 godina u Srbiji. Govori nam se da sjajnim i brzim koracima napredujemo ka Evropi i usvajanju evropskih standarda, a nikad manje slobode u Srbiji nije bilo. Nikad više zavisnih medija, nikad više pritisaka na novinare, nikad više ugrožavanja političkih prava i sloboda. A za demokratiju i slobodu borili smo se više od 10 godina. To je ta virtuelna stvarnost koju nam prikazuje vlada i njeni mediji, a ono što mi kao građani vidimo, to je sve suprotno. To je sve suprotno od toga. Ova vlada dobila izbore u Srbiji obećavajući borbu protiv korupcije. Ono što mi vidimo da se događa, to je da korupcija više nije tema. Borba protiv korupcije više nije tema zato što počinje otvaranje nekih novih afera u kojima su sada glumci iz njihovih redova. Te danas borba protiv korupcije više nije moda. Na nama je, dragi prijatelji, da pokažemo građanima Srbije da su oni bili lažni borci protiv korupcije, jer korupcija i danas razara državno i društveno telo naše zemlje i našeg društva. To je naš zadatak, to je vaš zadatak u Kragujevcu, to je naš zadatak u Beogradu, u Novom Sadu i svuda u Srbiji. Jer bez toga, bez borbe protiv korupcije, ne možemo napraviti korak napred, ni prema Evropi, ni prema modernom društvu. Ono što mi hoćemo u Kragujevcu, ono što hoćemo u Srbiji, to je da na narednim izborima pokažemo da je ova vlast bez ideja, bez kapaciteta, bez ljudi sa znanjem i iskustvom i bez ikakve vizije Srbije. Ono što ćemo mi pokazati, to je da imamo programe koji su zasnovani na stvarnim potrebama i interesima građana, pokazat ćemo da imamo nove, bolje, iskusne, posvećene kadrove koji mogu taj program da proizvedu i ono što je najvažnije, građanima moramo poslati poruku da smo mi ljudi koji živimo za politiku, a ne od politike. To građani hoće danas da vide u Srbiji, jer im je dosta onoga što gledaju oko sebe, pljačkanja, lopovluka i svih drugih mahinacija koje na lokalu uvek najviše i najbolje vidimo. Svaka vlast najbolje se pokazuje na lokalu i vi u Kragujevcu tokom poslednjih godinu dana imate šta da gledate. Mi očekujemo da ćemo u narednim mesecima ubediti građane Srbije
da je pobednička lista Demokratske stranke i Zajedno za Šumadiju, Zajedno za Kragujevac, ono što će doneti alternativu i ono što će smeniti ovu vlast, što će njima što ćemo im pokazati leđa i što će na kraju krajeva dovesti do pobede onih snaga koje su stvarno sposobne da u Srbiji naprave korak napred. Atmosfera koju mi svi ovde danas pravimo, energija koju svako od nas pojedinačno nosi, u narednim mesecima, koji će svakom građaninu morati da prenese i da probudi u njemu jednu emociju, to je ono što stvara onaj demokratski poklič koji vodi ka pobedi, koji nas je vodio ka pobedi 2000. godine, 2007. 2008. i to je ono što moramo ponoviti i 2016. Verujem da svi zajedno tim putem idemo i da ćemo slaviti pobedu za Kragujevac i za Srbiju. Hvala vam.